15 učenika osnovne škole Dušan Jerković uzelo je učešće na republičkim takmičenjima iz velikog broja predmeta. Više od 200 diploma osvojili su učenici ove škole na svim nivoima školskih i vanškolskih takmičenja. U prisustvu razrednih starešina i njihovih roditelja, učenicima kojima se škola ponosi, uručena su priznanja i nagrade. Nastavite da vredno i predano radite, da se usavršavate. Znanje vam niko ne može oduzeti. Znanje je ključ uspeha. Od svih sila trenja, ona koja najviše usporava ljudski napredak je neznanje. To je najveće zlo u svetu, poručio nam je naš veliki Nikola Tesla. Zato ne učite za ocene, već za život. Gledajte da izrastete u dobre, poštene i čestite ljude. Imajte na umu da se pravi uspeh postiže i jednom vrlinom, iskrenom skromnošću. 34 učenika 8. razreda su nosioci posebnih diploma, a njih 15 zaslužilo je svojim uspehom tokom osnovne škole i Vukovu diplomu. Pa ja sam radila samo ono što volim, išla na takmičenje iz predmeta koje stvarno volim i mislim da sam sve radila zbog sebe i samo zato što me to čini srećnom. Šta su tvoji dalji planovi obzirom na dosadašnji uspjeh? Kažu da o planovima ne treba pričati, ali srednja škola svakako, kasnije fakultet. Posebne diplome za postignute rezultate na takmičenjima iz srpskog i francuskog jezika, matematike, fizike, ali i prvo mesto na republičkom takmičenju iz hemije pripale su Urošu Topaloviću, koji je pored zvanja Vukovca poneo i titulu đaka generacije. Bilo je veoma teško i trebalo je uložiti baš mnogo napora. Ponekad je bilo potrebno izostajanje iz škole da bismo se dobro spremali. Šta su tvoji dalji plani? Pa najviše volim nekako da sviram gitaru, tako generalno da se bavim umetnošću, slikanjem i slično. I hemija mi isto bila jako interesantna, rađenje tih nekih ogleda. I ja za manje više imam ponegde sve interesovanje. Sudeći po uspesima koje su već postigli, sigurni smo za ove mlade Užičane tek će se čuti, a ono što je izvesno je da će mnogi od njih i nadmašiti svoje učitelje.